sipam i onda stavim vodu, promešam i to. Jebeš ti ovo da idemo danas na PR. Nemoj da jebe malo, ja sad svima ode malo, veš? I gde ste, braće, dobrodošli u novu epizodu Bulkovanja. Znači, danas ja opet chest day, danas kupujem kregatin, kao što sam pričao na live streamovima, tako da ostavite like i subscribe da bi se vidjeli kad streamujem, a mi idemo u video. Ok, znači posle meda klasika dodamo kakao, 605 kalorija na 100 grama, tako da ono. Opa, malo fokus, ljubite brate, dobro. Ok, sad ću ovdje pojedem, sad je 5 sati već. I onda idem kupim kregatin, i evo ti sam je sa glasom. I onda bi trebali idemo odmah u teretanu, samo je fora što će biti gužva jer je ponedeljak mrtvi. Ponedeljak 6-7 popodne, to je ono haos gužva. I onda ćemo vidjeti šta ćemo posle toga radimo, tako da čujemo se kako bude išao po kregatin. To sad je 5.33, ja ne mogu. Ako uzmiš jedan zalogaj iz povrću ću se, gost sam još malo jebigan, mogu povišću posle kad se vratim. Idemo sad braću, kupimo kregatin, konačno, tako da vidimo se. U, inače uvijek zaboravim da upalim svjetlo, tako da ono. Obično, znate kad setim da upalim svjetlo, kad mi ljudi blicaju da nema svjetlo. Dođi iz blica mi random i onda se zapitam što blica debil. Čekaj, ovdje stop, pa nećemo baš onako da se kurčimo. A, sorry! Sorry, brate, šta je palo borac? Nemoj da jebe malo, ja sad svima ode malo, veš? Okej. A, braću, ja vozim bez dozvole. Ako nemam se, ja nisam poneo dozvolu. Au! Nekako me zaustave, ja sam u kurcu. Nemam ni saobraćenu, ne imam saobraćenu, upalimo. Nemam dozvolu, brate. Nabijem te na kurac! Ajde ćemo, kurac ne daš migavac, ja sam mogu da prođem da on daš migavac, debil, debil. Sviđa na dobar skak, vidim da to znam. I braćo, sad kad uznam kregatin, moramo imamo, pitat ću radnika kako se to pije. Opa, moja doba, pungas, vidjet ćemo. Pungas, a? Ili pungas? Ok, braćo, znači stigli smo sada na destinaciju. Idemo sad uzmemo taj kregatin lagani, da vidimo kako se pije, da ga roknemo odmah. Imamo spremno energy drink i onda da ugazimo u grudi. Tako da, čujemo se. Ne, parkirao sam ga doktorski, nema šta. Žučina, sve tu dar. Pare su mi tu. Let's go. Mora pljuca da se baci. Ja sam u tržni centar Big. Lagano. Imamo ziku neku. Evo ga, uzao sam kregatin. Mala kutija, buroz, već je mi ruka od kutije. Ajde ćemo šta priti. Uzao sam ovo, vraću, gledajte ovo. I evo ga, vraću, uzao sam i ovo. Protein sa ukusom neki cookie sa ovo, ono. Kaže lik da se kregatin pije pre i posle treninga ili ujutru uveč, ali kao više preporučuju pre i posle treninga. Uf,
Ja, obavili smo kupovinu. Klicno, čeki kako se to radi. Opa, kako svetlo da. Krivati. Lagani. Znači sad treba se vratiti kući. Ja ga vraćam, a boksujemo kregatin. Ok. Sada pokušamo da ne sjebemo kutiju. Aju. Koliko su male kesice, pogledajte. Znači ima brda kesa. Sad ja ne znam kako da ja vadim jednu po jednu. Znači ima neki, neka fora. Ok, ne vidim. Znači rekli su jednu kesu pre, jednu posle. I malo da promješam da ne ispada. Da pretresem. Sve boganjčina. E, aha, dobro. A prosuo sam, ja sam boganj. Evo, vidimo redan. Tako da nisam prosuo. Tako što mešam dok se ne rastvori, tako da... Ja bih htio da idemo danas na PR. Ultra lagana. Moramo jako danas. Idemo samo da vidimo fizik, znači prvi dan uzimanja kregatina, kako izgledam, ja ću vidjeti posle 30 dana kako izgledam, trebam kad se vratim da snimim jednu scenu za neki video, sve se to vidjeti, tako da idemo da vidimo kako izgleda fizik, bez pampa, tako da vidimo se. Da. Čovjek, fizik bez kregatina, oh my god, pa meni ne treba kregatin, koliko sam jak. Da, vidi se, da je jao, pogledaj to. Noge ne pokazujemo, naravno, to, znate, već čuprilu. Sad ću da, evo ga, sipam u kregatin. Bam, ja idu se ovdje gore. Sad sam naručio belo meso, popijem kregatin, odem po belo meso, onda ću da uporedim stream. I posle ove scene ću da pokažem kako da idem sa pampom, znači radio sam grudi, rame, triceps. I onda posle streama ćemo vidjeti koji ćemo još obrok jesti za bulk, treba bi neki malo jači kalorijski, tako da vidjet ćemo. Ček sad da eksiramo. Ok. Ovo je lana voda. Ovo
ako se pitate, recimo, krgatin nema nikakav ukus, isto kao krgatin, samo što lana voda pa sam teško pio. Tako da idem sada da pobijela meso pa se čujem. Ali hladno je. Ujebat, sunce kako pap, druži, kuki su mi grudine sve. Če razumete, a trbušnjake ni ne radim što je fora, to mi je do metabolizma na jezivu. Tako da do. Pa, i da sam moram se slikat za thumbnail, uvijek zaboravim se slikat za thumbnail. Pa moram da čopim iz videa, tako da idemo sad napravimo mali photoshoot. Belo mjesto mi je gotovo za jedno 7 minuta, tako da ju koki ljudi, a. Tako da moram požarim pa si džema. Evo ga, braćo. Hlasi se bijelo meso, znači mnogo jaka priča. I napravio sam onaj protein cookies and cream ukus. Ne bi nikome preporučio, jer ja ne volim karamelu, a bukvalno i ukus karamele, tako da. Još ja približam mikrofon kada se čujem. Lazi. Tako da sad ću pojedem ovo i onda palim stream. Ostavit ću taj stream na YouTube kanalu ko budete da gleda. Igrat ćemo možda malo Fortnite, ali uglavnom će vjerojatno CS igrati. Tako da, bas like, subscribe. I vidimo se posle, vidimo šta će to ludite napraviti za sljedeći has. I mene zanima šta će pasti na pamet. Na primjer nekde oko 12, sad je pola 10. Tako da, čujemo se. Evo ga, braćo, znači stigli smo na posljednji obrok. Znači tu su 5 sandviča i cherry paradise. Znači nemojte da me smarate, šta je s kamerom. Znači, nemojte da me smarate za cherry paradajz što sam sekao na pola. Znači, ne postoji drugi način kako ja ga posolim, tako da nemojte da me smarate u komentarima. Tako da, ovo ću sad da pojedem ovaj posljednji obrok. Stream je bio malo kraći, streamuo sam ono sat vremena, jer jebe me mikrofon, moram to da popravim, pa ćemo da nastaviti sa streamovanjem. Tako da, hvala svima koji ste gledali ovaj video do kraja. Ostavite like i subscribe, uskoro izlaze novi video i novi streamovi, tako da... Vidimo se u sljedećem videu, a do tada imate jedan veliki pozdrav, braćo. Vidimo se.